Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju Vatrenu kuhinju. Ukoliko još niste, možete se sada prijaviti na moj kanal, a ukoliko ste se prijavili, hvala vam puno što me pratite i što volite moje vatreno dobre recepte. Danas ću da vam pokažem jedan jednostavan recept, to je jedan kolač, to su žele štanglice. Od sastojaka za ove štanglice bit će vam potrebno 2 lista oblande, bit će vam potrebno 8 kašika šećera, 8 žumanaca, 1 margarin od 250 grama, 250 grama žele kocki i za glazuru će vam trebati 200 grama crne čokolade i 6 kašika ulja. Prvo ćemo mikserom umutiti ovih 8 žumanaca sa 8 kašika šećera i jednu šerpicu sam stavila da se zagreva voda lagano, pa ćemo ovaj fil kuvati na pari. Kada se krem bude zgusno, ostavit ćemo ga da se dobro prohladi. Kada se bude dobro prohladio, onda ćemo u njega umutiti jedan margarin. Sada kada smo umutili fil, znači u prohlađen fil koji smo skuvali na pari, ubacili smo margarin koji je bio na sobnoj temperaturi i tako ćete lakše da umutite ovaj margarin i fil. Sada možete da ubacite ove žele kocke unutra, lepo sve da izmešate, da se kocke rasporede i nafilovat ćemo ova 2 lista oblandi tako što ćete oblandu okrenuti na ovaj ravan deo. Nanećete fil preko cijele dužine i poklopit ćete se drugim listom. Isto, znači ove kockice idu od gore, znači da gore na površini bude ravno i od gore stavite neki malo teži predmet da ih pritisnite i nosite na hlađenje. Dok se kolač bude hladio, napravit ćemo čokoladnu glazuru, znači 200 grama čokolade ćemo rastopiti na pari sa 6 kašika ulja, prelit ćemo ovaj list oblande, vratit ćemo u frižider još malo da se stigne i naše štanglice su gotove. Evo, dragi moji, kao što ste vidjeli, ovaj recept za žele štanglice je baš jednostavan, brzo se priprema i uvek možete da ga spremite, što kaže kad vam dođu neki iznenadni gosti. Znači, stvarno se brzinski sprema. Ko voli žele kocki i uživa u njihovom ukusu, uživat će i u ovom receptu. Do nekog novog videa i novog video recepta, sve vas puno voli i pozdravlja, vaša Vatrena. Ćao!